Srbija ima najbolje košarkaša na svetu. Nikola Jokić proglašen je za najboljeg igrača najjače košarkaške lige na svetu. Nikada neko ko je bio 41. pik na draftu nije postao svetski broj 1. Nikada ni jedan Srbin ili Jugosloven nije bio ni blizu ovakvog priznanja. Ali reči nikada i niko, već smo navikli, idu u zime Nikole Jokića. Dobar dan, ja sam Gorislav Papić, a o najboljem igraču na planeti danas. U emisiji Oko govore jedan od naših najboljih centara svih vremena, takođe iz Zapadne Bačke, nekadašnji reprezentativac NBA košarkaš Željko Rebrača. Gospodine Rebrača, dobar dan, dobrodošli u Oko. Dobar dan, hvala vam što sam pozvao. Zatim Marin Sedlaček, jedan od naših najboljih poznavalaca NBA lige, NBA scout i čovek koji je već čestitao Nikoli Jokić. Šta vam je rekao Marine Nikola? Pa Nikola, kao i uvek. Pomalo zbunjen, bez nekih konkretnih odgovora. Jednostavno, a on živi u nekom svom svetu, u svom filmu i tako i treba da nastavi. Tako da nisam ni očekivao od njega neke drastične reakcije. Ostalo, videli smo i svi kada je bio snimak, kada se Adam Silver obratio u toku njihovog sastanka, da to nije bila neka erupcija, emocija, da je bila radost, ali kontroli se. Ali očekivao sve to da bi. Pa, svi smo mi to potajno očekivali, ali put do toga je bio dosta neizvestan. Da. Moj treći gost, Aleksandar Žigić, dopisnik RTS-a iz Čikaga, kažu, evo sad nam je Marin opisao kako Nikola zapravo ne uživa u odnosu sa medijima, sa novinarima, ali kažu, ako nekog novinara voli Nikola Jokić, to je Saša Žigić. Pa evo, tako je ispalo već nekoliko godina. Upoznali smo se naravno preko mojih reportaža i ja sam u neku ruku, ja mislim, postao za njega neka konekcija sa Srbijom, čak i sa roditeljima, sa familijom ovde koji vidi, a to je primetio i trener Mike Malone, jedan od prvih utakmica kad se bio u Indianapolisu par puta i Nikola igrao fantastično. Malone mi je rekao, ti dođi ovde što češće, kad se ti tu Nikola igra bolje. I onda kad god me vidi Mike Malone takođe, odmah počeo da govori na srpskom, davo, kako si, tako bacio reči. Znači, Mike Malone zna i neke reči srpske. Kako da ne, naravno, posebno što je bio u Somboru nekoliko puta, obožava i Sombor i Srbiju i uživo da dođe i naravno i sigurno kokoškovom se zna. Tako da Nikola je stvarno kralj, možemo reći, i Tembera. A evo, nekako imamo neku ruku, da kažem, skoro, iako smo u različitih godina, imamo neki bratski odnos, da što smo možda u horoskopu, sličan je kraj februara, početak marta, ili što možda preko mene možda neki način ima i mogućnost da kaže na srpskom komentaru u takmici, naravno što je možda za njega i nešto preferentno da tako kažem, jer govori na TNT u Shaqu O'Neal-u i Charlesu Barkley, ali onda zna kad sam ja tu da će da ga vidi i Srbija, koji mnogo voli. I njegov Sombor. Željko, vi ste kao velika evropska zvezda 2001. otišli u NBA ligu. I tada, sećam se, to je ono vreme Sacramento Kingsa, Peđe, Divca. Mi smo tad svi bili oduševljeni da Peđe Stojaković igra All-Star. To je tad bio pojam da jedan evropski igrač, jedan Srbin igra All-Star. A evo sad smo došli da imamo najbolje igrače NBA ligi. Pa mislim da smo konačno zaslužili da imamo MVP-a posle svega onoga, svih ovih zadnjih 30 godina što smo sve uradili. Da zaslužimo da imamo MVP-a i u NBA, a mislim da je on to i zaslužio svojim igram. Kako je to bilo? Kako da uporedite to vreme? Kažem, vi ste došli u NBA u specifičnom, naravno, trenutku. Vi ste već doneli, recimo, Jugoslaviji svetsko zlato u Atini 98. Bili još medalja mnogo. U Atini ste vi bili jedan od naša dva najbolja igrača. Ali sa takvom reputacijom vi dolazite u Pistonsa, čini mi se, u Detroit. Yes. Pa dobro, tada je bilo drugačije vreme i bilo je mnogo teže ući u NBA nego sada. I mislim da sada je NBA mnogo mnogo bliže evropskoj košarci. To jest, lakše je evropskim igračima da uđu i da se dokažu. Onda je bilo mnogo teže i tretirali su nas drugačije. Ajde, i kad sam dolazio tada sa svim onim što sam osvojio ovde sa 29 godina, opet sam morao da se dokazujem da krećem od nule. Ono. Tako da. A Jokić je krenuo, već kao mlad je došao u NBA. Pa jeste, imao je, ajde, da kažem, i malo sreće što je ušao u takav sistem sa Mike Malonom, gde je mogao da pokaže sve ono što iskoristio svoju šansu, ali i on igra i ne razmišlja o grešci. On igra drugačiju košarku od svi u nas što smo igrali, tako da. I pa to sam teo da vas pitam, vi ste onako udžbenički primer petice. Znači, čovek koji je dominantan u reketu, koji lupa blokade, zvali su vas bananamen zbog silnih tih blokada, koji ima izuzetan skok, odličan, odlično igrate leđima ka koše, imali ste mnogo poena, mnogo skokova. Je li Nikola Jokić igra na istoj poziciji kao vi? Pa igra, ali današnja petica je drugačija od petice koju sam ja igrao tada.
Mislim, ja bi morao isto da evoluiram u neku drugu peticu, da šutiram trojke i da se razvuče ta odbrana. Jer ne igra se na taj način sa manjim brojem poena kao što se tada igralo. Tada kad sam bio u Detroitu, tada je odbrana bila na prvom mjestu sa 80 poena. Mislim, tada u finalu 2004. s Lakersima, mislim da je sa Shaqom i Kobijem da su davali po 70 poena, 80. A sada je to sve na 120, 130, 140. Sve. Znači, morao bi ja da se menjam za ovu košar. Gospodine Sedlačak, je li Jokić redefinisao potpuno taj pojam petice na koji smo mi naučili? Mi volimo ovaj tip centra kao što je Željko Rebrača i sad imamo Jokića koji je centar i play u isto vreme. Šta se to desilo? Amerikanci vole kažu point five. To je od reči point guard, znači playmaker, druga reč, petica pozicija koja igra, či igrač koji može da organizuje igru, koji kreira. On je najbolji primer. Mislim da je neododirljiv primer što se tiče njegove kreativnosti, što se tiče lucidnosti, što se tiče fokusa, koncentracije. I teško da može, on će ostati sigurno upamćen u analima po svemu ovome što ste vi rekli, ali po analima NBA teško je to ponovljivo jer to je ovaj, karakter ličnosti koju on ima. I situacija koja ga je dovela u klubu u kojem jedan trener 6 godina s njima. Mi smo pre 3 godine zajedno radili ovdje isto jedan komentar kada je on krenuo bio i onda sam ja naveo stvar koja je isto tako mnogo bitna, koja je sigurno i Željko se slaže, a to je da vas trener voli. I on je imao tu sreću i opet kažem šta bi mi radili da razmišljenje bilo Nurkić ili Jokić, ko će u Portland. Se zamislite, ne daj Bože, nije se desilo, da je Nurkić ostao, a da je Jokić otišao u Portland. Bila bi to potpuno druga priča. Ne zbog toga što on ne bi to mogao da ukaže, već da bi imao priliku da mu trener to pokaže. Jer tamo je neki Terry Stotts, koji je trener koji force igru na spoljni igrač, on njega nikad ne bi video kao nekoga ko može da kreira. I upravo zbog toga nametnuo se u jednom trenutku izgradnje tima. Trener mu je dao priliku, on je to iskoristio, nije zloupotrebio ni u jednoj situaciji i kada su ga puštali mnogo niže nego da služe, ni kada su ga podizali u onoj meri u kojoj mi očekujemo da treba ga podiša. Znači, negde, a isto li ovako da vas pitam za tu peticu pleja, kako bi recimo Jokić igrao danas protiv Rebrače? Kako bi to bilo? Jel to možemo da zamislimo? Pa znate šta, sad ja sam sigurno jednu stvar da su, znači, Rebarac, da kažem tako, pošto se znamo preko 30 godina, Jokić, znači, Jokić bi prvo krenuo da igra licem protiv njega, znači ne bi se kao klasičan centar pozicionirao ispod koša, tražio bi nešto kreativno da uradi što bi mu davalo određenu prednost iz jednog dva driblinga u brzinskoj kretnji. Onda posle toga da li bi ga on sačekao na blokadi, ne bi, to je već zavisno od toga kakva bi pravila bila. Jer ono što je Rebarac je rekao, pravila su pre bila, da kažemo, oštrije, odnosno više u plus u odnosu na odbranu. Znači, vi sad imate primjer ove poslednje utakmice, što je za mene bilo fascinantno. Jedan i drugi tim su napravili 16-17 faula. To je daleko ispod proseka euroligaških ekipa, ali treba da imate u numu jednu činjenicu. NBA se igra 20% više vremena. Da, 48 minuta. Jedna i druga ekipa, pogledajte samo koliko su bacanja izveli. Odgovor na to je pravilo koje su oni postavili pre 3 godine, kojim su dali veoma ovako simboličan naziv Freedom of Movement ili sloboda kretanja, sad to kako god da se promače. Znači, da odbrana više nije u tom smislu bitan faktor koji može da kreira i pomaže ekipi koja se defanzivno orijentiše. Ali, završim, zašto su izgubili u prvoj utakmici? Pa zato što nisu igrali dobro odbranu. Ne mislim na njega, već mislim na njegove svoje igrače. I to je ono što je on potencirao, da treba da budu agresivni. Željko, jeste vi razmišljali o ovom pitanju? Kako biste vi čuvali igrača kao što je Nikola Jokić? Pa zavisi po kojim pravilima, onim kad smo igrali pre 20 godina. Jer mnogo snažnije se igralo tada i sudije nisu svirale sve. Sad, ono što je tad bio jak faul, danas je flagrant. Ono, 1-2 je već. Tako da, tad je bilo i onaj... Mogu si... I na bekovskim pozicijama si mogu bukvalno da staviš šaku. Da, kao checking. Checking, da. Sad to ne smeš da radiš. Tako da,
Ali tad nije bilo tih centara plejeva. To je, kažu da je bio Krešić Osić. To je bio Divac, Divac i Sabonis. Da, Sabonis je bio neko koji... Preteče toga što su... Jasno, u suštini, ja mislim da je, da je Ćosić bio preteča toga. Jer Ćosić je bio prvi, ja sam od njega žalostno i na sreću najstariji. Ćosić je bio... Sam izvinjam se, danas naš legendarni košarkaš Moka Slavnić kaže to je taj triumvirat centara sa kefalom, kako on kaže. Kaže Moka, to su prvi Krešo Ćosić, pa Arvida Sabonis i treći je Nikola Jokić. Da, samo što je svaki od njih heroj svog vremena. I znači ovo što i priča Željko, znači u jednom periodu, u jednoj dekadi, kako se košarka igrala, u drugoj dekadi, kako se igrala košarka, u trećoj dekadi. Ipak su ova dvojica... A hoće li možda, Željko, da Jokić napravi mnogo više nego što su napravili i Sabonis i Ćosić? Jel on sad je već napravio mnogo više? On je najbolji na svetu. To je... Pa i ja se njemu sad preostaje da osvoji, koji, šte... da osvoji titulu i mislim to mu u suštini fali. Saša, samo, jel možete vi da nam dočarate ili ti, pošto smo kolege, kolika je Jokić zvezda u Americi? Kolika je zvezda, recimo, u Čikagu, gde vi živite i gde ti živiš u srpskoj dijaspori? Imao sam priliku da posle utakmica, kad je prepust stadion, arena ostane, ja sam ga pratio jedini s kamerom i on se pozdravlja s našim navijačima koji po nekim protokolima je trebao, ali on se trudi da maksimalno provede vreme, slika se sa svakim, pozdravlja sve, daje autograme, to obožava, uživa. Ostrobi, recimo, jedna anegdota, jednom u Milwaukee-u, pre nekog godina posle utakmice, jedan od prvih puta kad sam došao i jedno 20 američkih novinara je čekalo da razgovara s njim, međutim, on je rekao, ja ću s tobom da razgovaram, neko oni čekaju, nije bitno. I onda u Denver Postu novinar je napisao baš to da je Nikola razgovarao sa srpskim novinarom, dok su Amerikanci čekali, posle me Nikola je rekao, ok, drugi put će mi ipak njima da damo prioritet. Ali imao se priliku da ga vidim mnogo puta, znači, recimo, u slučionicama i pre nekog godina, treba da kažem, isto je pobedila, znači, ta košarka Sombor, kad sam ga pitao još pre, kako ti igraš, pa kaže, ja kao da sam na basketu sa drugarima u Sombor. Znači, ta neka ljubav prema košarci, ali koja je, naravno, posle postavila vrhunac. Ali vidio sam i možda pre nekog godina koliko se on razvio, jer tu je Džamal, tu smo drugari, onako prije utakmice, sve to bilo opušteno, šala, ali sve to isto vreme vrlo ozbiljno, jer sam ih je pratio kad ulaze u arenu, bio sam kameraman iz Nuggetsa i ja tu pored. Vidio sam koliko je to ozbiljno, koliko je to i trening i raniji warm-ups kad imaju preutakmice, tako da sve to. I same utakmice su mnogo teže nego što daju na televiziji. U stvari, kakva je ta borba svaki taj sekund i velika žalost kad izgube. Recimo, mi Napoli su pre 3 godine kad su izgubili od Timberwolvesa na utakmici i nisu ušli u play-off. To je bilo kao velika tragedija. Svi su bili jako pogruženi. Vi ste, na primjer, ovdje mi znamo kad ste, odnosno opet ti si bio ovdje novinar koji nije pratio košarku, nije ga to zanimalo. A tamo si postao fan NBA lige zbog Nikole Jokića. Sticam kolosti, sa 6 godina i posle zahvaljujući Nikoli i on isto mislim da... Jel sad svi Srbi, praktično cela srpska zajednica, prate Nikoli? Ja mislim, danas svi slave srpska zajednica od Amerike, pa Kanade, Australije, naravno i ovde u Srbiji. Njegov sam brinu. Kad razgovorim, ja se trudim da postavimo pitanja. Ono što je interesantno, mislim, on je predstavljen profesionalac i koncentruje se svaki put na najnoviju utakmicu. On više voda priča o toj utakmici, narednoj utakmici. Recim, on se nije priljubio da bude MVP. On nije to tražio. Zato je rekao, pa kad ga to ljudi puno pitaju, pa ja toliko i ne pratim to ako bude lepo. On je neka vrsta, možda čak i anti-junaka, on je neko ko nema te društvene mreže, ko nije... Ali njega prosječan Amerikanac isto voli, zato što niko ne očekuje... To što je drugačiji. Pa jeste, zato što nije onaj klasičan NBA igrač koji skače nebu pod oblake, zakucava, znači nekog gde mogu klinci da se poistovete sa njima, oni klinci koji su, ajde kažem, da li je Bucko, ono što stalno spominju, da li je evo, burek i Coca-Cola. Znači, kaže, zbog uroka je uzimo pred svaku utakmicu nešto nezdravo. Pa da, ali sad mogu i drugi klinci da vide i iz Amerike, ne samo iz Srbije, mogu da vide u njemu idola, jer postoji šansa, znači, za nekog prosječnog klinca koji ne deluje da će da postane košarkaš ili NBA igrač, da ima šansu i da treba da sanja te snove što je... A Saša više... I ta skromnost, da kažem, pobedila Michael Porter Jr., kaže posljedna utakmica, pa kaže, Nikola, mogu da postigne više koševa, ali on vodi račun da i mi postižemo. Znači, on je u neku ruku... Da, on ne igra za statistiku, nije neko ko će da juri triple-double-ove, iako ih ima... Ne mogu više da se izbroje koliko, nego kažem, Saša je pomenuo taj Sombor. Željko, vi ste nekad išli šinobusom u Sombor, čini mi se, na treninge. Ja sam iz Prigrivice, rođen sam u Apatinu, ali jeste, proveo sam dugi niz godina u Somboru. Onda taj trougao, jeste, išao sam u srednju školu, prvi srednje sam šinobusom do Sombora. To priča već koju sam ispričao jednostavno. A u čemu je tajna tog te Sombora?
zašto u Somboru rastu tako fenomenalni centri? Radivoj Korać, Željko Rebrača i sad Nikola Jokić. Pa to je neverovatno nešto. Pa sad ne znam, ali ima dosta Dalmatinac, ima dosta moj pokojni otac, on je iz Sabanije. I onda i majka mi je Ličanka, da li dinarski ono, ljudi sa tih dinarskih krajeva. Jest. Tako da ima miksa iz Bosne, iz Dalmacije. Da, i sad imamo jedan od najpoznatijih šuteva u NBA-u koji se zove Sombor Shuffle. To je jeste, ali što je bio povređen, pa je morao da, su te noge da... To je zanimljiva priča, možda Marine da ispričamo. Znači, somborska vrteška, somborski ringispil, kako bismo to najbolje preveli, taj Sombor Shuffle, to je šut mimo svih košarkaških pravila, tako koji izvodi samo Nikola Jokić na celom svetu. Jeste, pa... Znate šta, oni su ga krstili tako. Mogli su da krste se nekom našom reči. Jer već se svi toliko trude da u ovom okruženju u kojoj se Amerikanci počeo koristiti njegove reči, počeo od igrača, bivši igrač NBA koji ga oslovljavaju, pa čak i pogrešno sa našim jezikom, ali pokušavaju. Znači, to je retkost. To se nije dešavalo ni jednom našem igraču u NBA-u. Znači, da u tom kontinuitetu oni moraju da izmišljaju neke kretnje da bi to bilo nazvano po nečemu što je simbolično predstavlja igrača koji radi sve drugačije od drugih, ali drugačije od drugih na svoj način, ne drugačije od drugih na kontra način da bi pravio probleme. I to njima nije jasno. Mislim da... Imali smo danas ovaj slučaj, ove majice. Da. Ja se nadam da ćemo uskoro je vidjeti i na ekranu. Mike Malone je danas obukao vrlo zanimljivu majicu. Jeste. On je obukao majicu koja je s prednje strane imala takozvane, po znacima navoda, dobronamerne komentare eksperata u NBA-u na izgled, kretanje. Evo sad i vidimo tu majicu na ekranu. Znači, to su u stvari slogani. Ja sam pre emisije razgovarao sa Nikolom i rekao sam mu koliko god košta, ja bih teo da imam tu majicu. On kaže, ja nemam pojma za tu majicu. To vam govori uopšte koliko on to prati. Sad da se vratim na to, znači, s te strane su negativne stvari, a sa druge strane su... Znači, tu vidimo, tu piše, ne može da skoči. Jeste, ne može da skoči. 41. na draftu, suviše spor. Spora stopala, da. Sve te stvari, to je lepo složeno, sve to lepo složeno u kratkim rečima. Ali ono što je najlepše, ono što je sa druge strane majice, sad ćemo vidjeti, nadam se i to. Sa druge strane je njegova slika, ne znam šta tu da se prevodi. Šala je na vaš račun, recimo da kažemo. Na kraju je postao MVP against all odds, što bi rekli Americi, protiv svih teoretskih nemogućnosti. Sve je to savladao, sve te stvari zbog kojih teoretski nije mogao da bude. I što usto što je možda ipak i Srbije i mladije i relativno novi, ima nekih imena koje su ustaljene u Americi za koje očekuju automatski i koje su možda neki voljeli rađe da budu. Projektu. Čak i Nuggetsi su iz manje grada, nije Los Angeles, dobro, malo je Denver i malo tržište. Onda znam, da. Dok sam bio tamo, znači većinom to je New York, Boston, Miami, Los Angeles. Znači to su velika tržišta gdje mnogo ljudi prati i gdje može da se prodaje. Nikola je zapravo tipičan... Pa on je otprilike kad igra u Somboru, a sad igraš protiv Partizana i Zvezde. Otprilike da, to je ta razlika. Samo što je Sombor onako ravnica, ovo je milju iznad nadmorske visine u Koloradu. A nije lagano. Igrao sam tamo, tako da kad dođeš, na primjer, iz Los Angeles na 1600, kao da si na Kopovniku. Znači, muka ti, ne možeš da trčiš. Nije lagano igrati u Denver. Ali njima je lagano kad idu negdje. A Nikola igra više od svih. Nikola je ove godine, čak ima, bila je to jedna sjajna njegova rečenica, on je, svi igrači svog prošlogodišnjeg babla, bitniji igrači su već na pauzi, ispali su u prvom kolu i Miami, ispao je Boston, ispali su prvaci Lakers, jedino Nikola igra i dalje. Nikola nije jedini propustio ni jednu utakmicu. Pa 72 je odigrao. A ne znam zašto spominju da on nije spreman. Za mene on je jedan od najspremnijih NBA igrača, kardio spreman. Znači, može da trči, može da... A meni je bila ona rečenica, Michael Malone ga je pitao valjda da odmori neku utakmicu u finišu sezoni, on je rekao, Srbi ne odmaraju, mi nismo taj tip. Pa da, ali kontinuitet, bio sam prišao tamo, 72 utakmice u kontinuitetu, kada je neko igra 40 ili utakmicu od 44, ajde sad minut, i ako igraš back to back, ono, noć, i trebaš da igraš sljedeći odmah sutradan, dođeš avionom u 4 ujutru u hotel, legneš, imaš ujutru neki taj sastanak, doručak, i dva sata moraš budeš pred utakmicu i opet ponovo utakmicu. Znači, uopšte nije lagano. Ja sećam, budio sam se, a nisam igrao tu minutažu, igrao sam po 20-ak, pa nije lagano da si... Čim ste su vama govorili, vi kad ste došli u NBA, vi ste već došli kad ste bili posle onih nekih reprezentativnih priprema sa Sejadom Karđelićem, vas nije mogu tenk da pomeri. I pa kad ste vi došli u NBA, neki su rekli, niste dovoljno jaki.
A šta je sad Nikola Jokić onda? Šta je to? Koja je to snaga? Pa, tada se igralo mnogo snažnije i drugačije. Ja sam smatrao da kad idem tamo moram budem neviđeno jak. Jer i tako sam a posle sam shvatio da ne moram toliko, da treba da radim na drugim stvarima. I oni traže mnogo, NBA zahteva mnogo trčanja i te polu kontra i kontra. A on je prilagodio, ajde da kažem tako, NBA i tempo njemu. Tako da to je jedna pozitivna stvar. Samo da kažem nešto apropo baš konkretno. Michael Malone, pitao sam ga šta je bilo razmišljanje, da li će Nikola da odmara, ne, te posle nekog utakmica, kad su već dobili poziciju u play-offu, rekao je, rekli smo da ipak igra, ostalo možda se povredi i na treningu, ne na samoj utakmici, na tome nema razloga da propušta utakmice, a posebno što Nikola nije taj tip, da on želi da bude neki računđija da propušta. Na primjer, Michael Jordan je igrao utakmice, nije propuštao ništa, dolazio, znam sa Kukuća sam pričao, pa je dolazio posle nekih utakmica u šestu ujutru da šutira. Da, da. Mislim, ne znam, to je sad postao trend neki propuštanje. Ono što Nikola Jokić ima sad, što neki od vas koji ste ranije igrali u NBA niste imali, on je zvezda broj jedan u svojoj ekipi. I to je, ali oni ga s tom količinom samopouzdanja, mislim, to mu je Mike Malone i Denver mu je to dao. I on se, pre svega, on voli košarku i uživa u tome i on se igra košarki. Ne igra je mehanički. Dosta neke stvari, ja znam, sam radio dosta mehanički, ali on to ne radi. On je umetnik, on na terenu radi. Da li će napraviti dve greške ili sedam, on ne razmišlja o tome. Ne stoji mu to u glavi, nego jednostavno ima tu slobodu i neviđeno je kreativan. Razmišlja po pola sekunde i sekundu brže nego što smo mi razmišljali. Znači, on dodaje loptu tamo gde ne zna ni saigraš da će da bude u tom momentu. On se uklopio taj Denver, to mu je kao neki američki Sombor, da kaže, on stvarno voli sve igrače i trenera i sve to i oni ga jako cenuje u ostalom kraj Denvera, a da kažemo i kad je reč o poslovnoj strani, to nije nebitno, a Denver Nuggets je trenutno vrede kao franšiza, kao operacija $1.650 milijardi. Reč je znači o velikom biznisu. A to nije bio uopšte najpopularniji ni košarka, nije bio ni najpopularniji sport u Denveru, jedan koji nije toliko. Prema tome on je glavni u toj jednoj velikoj ostalom poslovnoj, da kažem, operaciji, što je jako bitno. U ostalom, u Americi veliki je i biznis i ima puno osoblja, ali biti glavni košarkaš u cijelom tome je velika stvar. Denver Broncos. Da, to je zapravo broj jedan tamo sport. Ali do danas, valjda, ja se nadam da je od danas u Nuggetsi broj jedan u Denveru. Nego, Marine, opet, ja kažem, Denver je milju iznad nadmorske visine, iznad nivoa mora. Znači, toliko na nadmorskoj visini. Mi smo imali utisak koji smo svi pristrasni, koji volimo Nikolu Jokića, da je on toliko bolji od ostatka NBA lige. Međutim, do negde danas smo strepili da li će ipak biti MVP. Pa znate šta, ovde mediji i sredstva gledaju stvari sa jedne strane. Znate, i odlično, teško može se pronaći nešto između redova ako niste dugo u tom cirkusu. Pa ja sam na sreći, nažalost, bio 19 godina i prošlo je mnogo stvari koje sam video, a koje se ponavljaju. Ja ću konkretno vam kažem dve stvari. Joel Embiid i Curry. Znači, Joel Embiid, s tim što je Jokić postao MVP, on ne može da ima maksimalni ugovor. Znači, on neće imati 240 miliona, imaće 184. Sa 184 i 240 nije isto. Znači, mešanirija koja to treba da kreira, sigurno ima jako stimulaciju i sa druge strane da ga guraju. Jer nema nikakve sportske osnove da neko bude kandidat, protiv kandidat našem Jokiću koji nije odigrao 23 utakmice. Koji u nekim ključnim utakmicama bio povređen. Ja govorim sa strane toga. Ovo su pauzirali iz nekih razloga. Jeste. Bio sam u Filadelfiji 10 godina. Znam čitav razvojni put Embiida od povreda, operacije i tako dalje. I njegovo ograničavanje. Znači, u vreme kada je počinio Nikola Jokić, Joel Embiid je imao ograničavanje, znači, što je govorio Željko, back to back ne igra. Znači, ne igra utakmice ono iz dana u dan, preko noći. Onda, ako je neka serija putovanja, odmaraju ga. Znači, oni su njega pripremali za ovo što jeste. Nikola je spreman da bude u funkciji tima. I osnovna stvar, postulat košarkaški i trenerski je, kada dodate loptu dvoje srećno, kada ste vi sami jedan je srećan, u Denveru su to na vreme prepoznali o Nikoli. Nikola je popularan među svojim igračima upravo zato što ima taj kvalitet. Ali nije Nikola igrač koji daje loptu zato što mu je rečeno. Ne, on drugi pored sebe čini bolji. I to je njegov kvalitet koji neki drugi gledaju sa strane. Steph Curry, šuter, 33 godine. Treći na toj listi. U sezoni kad Golden State nije uradio ništa zapravo. Ali najveće priznanje po meni je
što je od ovih 101 novinar koji su glasali, a to su nezavisni novinari, znači ne novinari koji pišu o Denveru, o Lakersima, 91. Znači, razlika u glasovima, ono kako se vrednuje prvo, drugo, treće, četvrto mesto u poenima je preko 300. Znači, nije to bilo sada da su neki glasali zato što ga simpatišu. Očigledno je velika razlika. Sve je spremano da ne bude. Sa druge strane, upravo govorim zbog ove materijalne strane, jer sada sledi ono što Nikola uopšte o tome i ne razmišlja. Maksimalan, super maks ugovor. Ova dvojica, odnosno Embiid, pa njegova sama izjava, ja sam uradio sve što je do mene, a drugi su odlučili. Pa nisi uradio sve na najbolji mogući način, ima bolje od tebe. To je vrlo jednostavno. To se može da se vidi po sad kako su dobili Portland. Da, nisu pričali o njemu, nego pričaju o Lillardu, zato što je, ne znam šta tamo, dao je neku izjavu za... Pričali su više o njemu nego o Jokiću. A može li Jokić da odvede Denver i to ovakav Denver bez Mareja, koji je drugi najbolji igrač, bez još dva igrača bitna kojem nisu? Može li onda ga odvede do finala? Zašto? Mislim, može. Tamo nema loših igrača, nego samo da li će iskoristiti momenat. Imaju dobri, bolji i Nikola Jokić sad. A on čini sve njih mnogo boljim. A i oni igraju sa neviđenim samopouzdanjem. Mislim, nije po imenu možda atraktivan ili igrač koji igra za Denver, ali sigurno da imaju šansu da uradi. Ali oni nisu atraktivni za NBA da oni osvoje. Ali nikad se ne zna. Prilagodili su. NBA trebalo je par godina, ali su naučili, navikli su sada i to priznanje koje možda treba dođe brže je došlo. A i posebno što Nikola igra odlično sve vreme kako je došlo, ali svake godine sve bolje. A ova sezona je potpuno briljantna, da je svaka utakmica Igor praktično savršen. Baš sam ga pitao o tome da li nam veze što je to kako se venčao. On je rekao u šali, a možda treba da se venčam svake godine. Jer ovo je bilo najbolje. Ali pobedila je ta neka njegova nesebičnost koju stalno komentatori u Americi ističu. Znači, i pored toga što je nesebičan, što vodi računa o svima, to je pobedilo. To je, znači, jedna, samo da kažem, onda, srpska nesebičnost. Sad smo već evo pri kraju emisije. Mi smo mislili kad je bila ova generacija Đorđevića, Danilovića, Divca, Bodiroge, Rebrače, nikad više tako nešto. A sad prvi put u istoriji imamo najboljeg igrača NBA-a, imamo najboljeg igrača Evrolige, to je Vasa Micić. Hoćemo li Vasu Micića imamo gledati? Imamo najboljeg igrača Evrokupa. Teodosića, da. Da, ne zaboravim i njega. To kažemo da Jaba Lige Petruševa. Tako da, ovaj, da, sve po redu. Hoćemo li Vasu Micića sledeće godine gledati u NBA-u? Evo, Saša iz Chicaga, priča se i o Chicagu, Oklahoma ima prava na njega. Pa dobro, svašta se priča. Ja znam i prošle godine, kad još bio u svih srcima, da je jedan od glavnih kamena spoticanja, da tako kažemo, kamena spoticanja, bila njegova normalna želja da dođe da igra. Znači, minutaža. I verovatno poziciju ekipi, uloga ekipi i normalno sastav ekipe u kojoj bi on mogao da pruži mnogo. Finansijski momenak mislim da neće biti u toj meri odlučujući, jer poznavajući američke zakone, evropske, šta ko možda plati, ko plaća porez i tako sve, može da bude jedan košarkaški izazov. Ako on bude spreman da ide na takav košarkaški izazov u nekim uslovima da će moći da pokaže sve ono što zna i što je pokazao, sigurno će prihvatiti. On nije igrač koji treba da maše peškirom, on nije igrač koji treba da ulazi kad se neko povredi, već treba da bude sastavni deo tima koji treba da donese bolji rezultat. Znači, igrač koji pravi razliku. Željko, je vas iznenadilo, Vasa Micić, ovakav munjevit, uspon, znači ove godine najbolji igrač regularnog dela Evrolige, najbolji igrač Final Fora, sad u Turskoj isto briljira u finalu. Pa nije, ali mi imamo odlične igrače, ne, ono stvarno... Mi treba da nastavimo sve ovo što smo do sada radili. On je odličan igrač, pokazao je to, dokazao. Nije iznenađenje, za mene nije. Ali... Naravno, ono najnepopularnije pitanje, što pošto niko od vas to ne zna, je očekivati obojicu u reprezentaciji, je li to previše u Tokiju? Bi Nikol pogotovo posle ovakve sezone... Ako pobeđuje, neće moći fizički da dođe. Pa dobro, u julu je tek, da. Nego, neće moći na ove kvalifikacije, kraj juna. Dobro, naravno, na kvalifikacijni turnir. Pa, ja mislim da on nije njemu potrebno da igra kvalifikacijni turnir. Ne, naravno, niko ne očekuje kakve kvalifikacije, nego samo je Tokio bitan kao olimpijski turnir. Ja verujem, ako ikako moguće, on će da dođe, jer on obožava Srbiju i reprezentaciju, ali trenutno ne može psihički da razmišlja o tome, u trenutku da se koncentriše, jednostavno treba da se završi sve to tamo. Dobro, i Kokoškov je tu koji je dugi niz godina tu, on prepoznaje sistem kako se radi. Većina naših igrača igra u NBA-u najbitnijih. Tako da on razume i sistem. Biće na slatkim mukama, u svakom slučaju sastavi tim. Znači, u trenutku imamo verovatno najboljeg mogućeg selektora s obzirom na celo... Apsolutno. Pa dobro, nije to vreme onih sa 90. godina na način kako smo se mi spremali. Da. Mnogo je drugačije i mi smo evoluirali u nešto drugo. Mi moramo da se prilagodimo novom sistemu i takmičenja i novim igračima, njihovom razmišljanju. Tako je. Momci drugačije razmišljaju, nisu...
nisu 90-te više. Menja se košarka. Ali ono što je konstantno je da su Srbi i dalje odlični u košarci. Sad imamo znači najbolje igrače u svim takvim. Hteli to mnogi da prihvati ili ne, tako je. Poštovani gosti, brzo je prošla ova emisija. Hvala vam na učešću emisiji Oko. Poštovani gledalci, vama hvala na pažnji. Sutra u okviru Oko magazina gledajte deo naše emisije Magic iz našeg sokaka. O odrastanju Nikole Jokića u Somboru. Gledajte nas.